nutricionistki na sa nama, tako da ćete dobiti neke lepe savete, a i jednu vrlo zgodnu salatu za ovo vreme. Ali mi je bilo simpatično oko ženske teme. Ja sad nikako da zapamtim prezime pre početka snimanja i ponavljam mu se i Alterov, Alterov. Kažem, a zato sam se udala, bilo mi lepo prezime. Da mi se slaže uz Anita. Uz Anita, da. Anita Alterov sa nama. Pariti još jedno A da bude. Znaš ono na proizvodima A, to je kao... Da, pa. Moda, Fili, možda da... Nikad se ne ostao. Možda dodaš još neko. Mislim da ću peške kući. Misliš? Biće, je li te bilo lepo praktično, ženi? Vrati se tamo. Imaćeš stalnog asistenta. To. Vidi, kod nas ima mesta koliko hoćeš. Pa da. Svi su dobrodošli prema tome. Ako voliš da nam praviš švenu, piii. Ali samo zdravu. Samo zdravu? Da. Pa to nam sad i treba, naročito pred leto. Mada mi smo naravno takvi ljudi da se uvijek setimo neposredno pred leto. Sad bismo svi odjednom da budemo zgodni, lepi, mršavi. Da. Sad kad su prošli svi praznici... Ako može za 5 dana, molim te. Pa mesec dana, eto, to bi bilo super. Do mora. Do mora. E, da vidimo šta ćeš nam onda pokazati. E, pa baš zato, pošto su sada krenuli prolećne dijete, mi ćemo danas da spremamo jednu prolećnu salatu. Ali mi je zanimljivo što ti u prolećnoj salati imaš krompir, što nikada do sada nisam videla. Jel da? Da. Tačno sam znala. Zato što kao krompir ne treba jesti, goji vamo tamo i sad jednom si ga stavila. E, upravo zato sam ja odlučila da mi danas pokažemo ljudima da krompir može da se jede u dijetama, u zdravoj ishrani, čak može da se jede i u nekim, u stvari u stanju insulinske rezistencije i kod dijabetesa. Ljudi se najviše plaše tog skroba. Da. I zbog toga oni odmah isključuju ugljene hidrate, naročito krompir, tako da sam ja rešila da mi danas to objasnimo malo. Hajde, baš me zajedno. I da napravimo jednu zdravu salatu. Može. E ovako, uzimamo 250 grama mladih krompirića. Znači mladi krompirići. Mladih, da. Jesu li skuvani, proprženi, šta su? Skuvani, da, proprženi. Izvini. Evo ovako, još jedna bitna stavka. Mi smo navikli da pržimo te mlade krompiriće. Da, izlađi su. I ja ne znam da li ovde neko proba ovako kuvane. Ne daj Bože! Biće prilike. Kuvala sam ih samo 15 minuta. Dovoljno? Dovoljno je sasvim za mlade krompiriće. Iako je bitno da se oni kuvaju u ljusci. Da. Kako bi ostali svi vitamini i minerali koji se nalaze direktno ispod ljuske. Hej, a da li bi mogli da idu u rernu? Mogli bi, da, sa nekim mediteranskim začinima. Da. Ali za ovu salatu, možda uz neko meso, uz ribu, da, uz sa nekim začinima. I to je u redu, ako su u redu, da. Bez ulja. Znači, nije preporučljivo da se prži. Jer se tada dodatno povećavaju masti, kalorijski deo obroka. Dobro. Ništa, danas samo barimo i suština... Daš nam šakom i ja ćemo celu ruku. Kao dajmo na krompiriće, sad bi mi još budu prženi. Kod mene ne. Što je mnogo, mnogo i od nas to tražimo. Da. E sad, krompiriće kada skuvamo, ostavimo sa strane da se ohlade. I tokom hlađenja u krompirićima nastaje taj rezistentan skrob, koji se ne vari u tankom crevu, već ide u debelo crevo. I to je cijela ta suština, kako da kažemo. Jer taj skrob, ljudi misle da on diže šećer u krvi i da samim tim skače insulin. Znači, kada se on lijepo prohladi, onda možemo slobodno da ga jedemo. Među tome je cakla. Da. I sada taj skrob rezistentni, kada dođe u debelo crevo, on u stvari služi tamo nama kao hrana za dobre bakterije. Jer znaš da sada svi pričaju o imunitetu creva, koliko je to bitno. To je to najvažnije za zdravlje i tako. Tako da se naše dobre bakterije hrane tim skrobom i to je super stvar onda i za organizam. Vidiš, baš je nam lepo stvar objasnila. Ali nismo znali do sad. Pa zašto mi to ne znamo? I to je nažalost, pa ne znam zašto je to tako. Znači, samo hladne krompiriće i da nisu prženi. Ali možemo da ih jedemo. Zato što postoji mnogo ljudi danas koji se bave ishranom, pa isključuju uglavnom sve i to nije dobro. Znači, uvek morate da vodite računa. Super, Savi, baš mi se dopada. E sada, kada smo sve to uradili, obarit ćemo vrlo kratko karfioli brokoli. Moram da kažem da se on bari samo 3 do 5 minuta. Naše mame su, ne znam kako je kod tebe, ali prekuvavale ga. Jeste, tačno. Tako da je sasvim dovoljno. U slanu proključilu vodu stavimo karfiol i brokoli, otprilike po 100 grama, po pola šolje. I kuvamo ga sa otvorenim poklopcem. Otvorenim? Da, ali znaš zašto? Zašto, ne znam. Da bi isparila sva ta sumporna jedinjenja koja nas nadimaju i stvaraju gasove. I onda ljudi zato izbjegavaju nekad i brokoli. I ako kuvamo otvoreno, nismo poklopili... Znaš kada ona para krene, tu izlazi ta sumprna jedinjenja. Tako da... Kakve dobre cakve izlaze sa... Da, jako. Hvala. Ništa, sada ćemo... Koliko jednostavno, ja sam i to ne znam. Pa da, sve je vrlo jednostavno u zdravoj ishrani. Dodajemo
izrentanu šargarepu, tu nema mnogo priče. To je sirovo, to nismo ništa. Da, nismo kuvali, dodajemo cherry paradise, ovako isječe na polovine. Na polovine. Da, i sada ćemo to lepo da malo promješamo. I onda dressing, znaš šta mi se dopada? Evo, sad ću iskreno ti kaži. Super su sve te meni salate kao prolećovo, ono i onda mi stave tonu one zelene salate. Kažemo one zato što ima tonu. I po malo svega, malo čerije, malo ovo, ali napuniti tanjer, ovoliko budete zelene salate. Da, da se napri volumena. Ko krava da sam, samo da pasem, pa stvarno, ne mogu više toliko... To meni ljudi kažu. Ne mogu više tolike zelene salate da pojedem. Ovdje je stavila ni jedan jedini listić. Zelene. Da, i mogu da se... Taj krompir će me malo i zasititi. Ona salata, bilo koja zelena ili neka druga, tu mi prođe za 5 minuta kada nisam ništa nijela. Ovo i duže drži sitost. I ovo može da se kombinuje uz neko meso ili ribu. Slobodno, a može i ovako zasebno kao obrok salata. A čim ja krompira, to će me zasititi sad. Da, to je sasvim dovoljno. A pojela sam puno. Da. Baš mi se sviđaš, Anita. Hvala ti. Da, dobro. Idemo dalje. Hoćemo dressing sada. Hoćemo. E, sada ovako. Ovdje stavljamo maslinovo ulje, stavljamo jabukovo sirće, malo soli, senf i vodu, ali imamo jedan specijalan sastojak. A to je? Da li možeš da pogodiš? Peršun? Ne. Sremuš? Sremuš, da. Dobra fora. To je baš sada prolećna jedna namirnica, fantastična. Da. I ljudi, ja ne znam, mislim da je sada iz godinu u godinu malo više koriste u ishrani, ali ranije to nije bilo. Ona odlično čisti jetru i krvne sudove. Znači sve ono što smo jeli za vrijeme praznika i februar, sada da malo iščistimo holesterol, triglicaride, ko što ima. I sad sremuša ima na pijacama, da znate. Znači nema izgovora. E, sad dodajemo maslinovo ulje. Maslinovo ulje. Da, on isto maslinovo ulje izvor omega-3 kiseline. Tu imam problem sa jabukovim sirćetom, odnosno imam problem sa bilo kojim sirćetom. Pa da te pitam, da li mogu da umjesto sirćeta stavim limun? Može. Može? Može, da. Povećana je kiselina, verovatno, u želucu. Ne, jednostavno, imaš neke stvari koje u životu ne voliš. Ne volim cveklu i ne volim sirće. Može, može i balzamiko, isto jako dobro. Ni njega ne, on imam je kiso. Od kiseli stvari mogu samo limun, ne znam zašto. Ništa, može da se nacedi jednu pola limuna. E, sad svuda po 2-3 kašike otprilike, 2-3 kašike ulja, vode. Znači, maslinovo, jabukovo sirće ili limun, senf. Senf, so. So? Jedna kašičica, da. I šta ti je ono na kraju tamo? Voda. A voda? Moramo malo i da razblažimo sa vodom. Tako nećemo baš sve, da bi bilo sočnije. I znaš što mi se još sad sviđa? Sviđa mi se što si napravila puno te salse, odnosno sosa. A ne ono malo preliješ gore, pa onda hvataš taj listić koji ti ima, a oni drugi koji nemaju grozan. Da, i da bude sočno, jer ljudi zato i imaju averziju prema zdravoj ishrani. Kažu, jao, to nije ukusno, šta ti je to bareno, mi to pasemo, što kažeš, travu. Da, da. Neki komentari. Ja ih razumem potpuno. Sad ćemo ovako, možemo i ovako da sipamo. A taj sremuš, u stvari, delimično i menja ove ne bele, nego luk. To je divlji beli luk. Da, to vidiš. Da, i on ima onako specifičan miris, ali se ne osjeća kao beli luk. Da. Tako da mogu ljudi slobodno i kad idu na posao da jedu ih. I da se ljube i sve ostalo. Da, malo mi je. Anita Altero, inače imate i profil Instagram, pa možete da nađete još i druge savete i sve što vas zanima, da pitate, da vidite, da proučite. Jer verujem da ima još, kao što su ove cake koje ste nam sada ovdje pokazala, da ih ti imaš još tamo. Ja imam puno recepata na profilu. Imaš? Da, i ja to stalno spremam i kuvam i želim u stvari da pokažem da zdrava ishrana je ukusna, brza, da mogu i zaposlene žene sve da pripreme i da stignu. Da, ovo stvarno nije bilo ništa teško. Ništa, koliko, 20 minuta sa svim tim kuvanjem. Ma, bismo pričale 20 minuta, a ovo bi se, samo koliko se krompirić. Možemo možda da serviramo. Kako da ne, moramo. Neki lep. Čuj, možemo. Evo, može ovako, a može i manja činica. Pa koja bi bila jedna porcija za tako tebe, mene? Pa ovo je za nas dve, možemo da podeli. Ma, jel? O, pa dobro, dobre su ti porcije. Ovo može uz, recimo, ribu. E sad samo da se ja... Malo je teža ta činija. Da se ne polijem. Hvala. Može i za jednu cijelu porodicu, četvoročinu. Znači uz ribu. Ako bi bio kao prilog uz ribu? Da, recimo, pastramku uz šarana. Evo ovako. Aha, sam to da stavimo. Da stavimo. Da nam prijeliv sad. Da bude što više ljudi da proba. Začini mogu uvek prema ukusu, možda malo manje sirćeta, malo više soli, ko kako voli. Tako je, ko kako voli. Da, ja generalno malo soli stavljam. I ja, tek toliko. Da, pod prstima što kažu. Pa baš si nam... Dostavi, mogu i dođe stavljati. Možeš, ostavi kako god hoćeš. Lepe ovaj... E, baš smo lepo. Lep recept dala i dobre savete i cake. Hoćeš ti da
Možemo da zajedno, ti jedan, ja drugi. Ajde. Ajde. Jel nam trebaju neke meljuškice? Imamo, stavili smo, tu su. Sve smo dodali. Pro ti hoćeš? Možem. Ajde, ja ću gore. Ajde. To želi. Ajde. E, tamo dođi ti sada kod nas, pošto imamo jednu nagradnu igru, danas delimo šakom i kapom. Danas svašta radimo. Još te ovo slatko, ovo tvoje? Da. Pa to sam, trebali smo da promešamo sa tim. Nema. Ali nismo. Sljedeći put ćemo. Sljedeći put. Ti si probala već? Imaš mikrofon samo? Salata mi se jako svidjela i zanimljivo je to što je također zdrava, jer znam dosta mojih drugarica koji imaju problem sa insulinskom rezistencijom, tako da mislim da bi ovo dosta pomoglo svima. I onima koji imaju i koji nemaju. Bravo, baš lepo. E sada, ne znam da li ti pereš sudove u svojoj kući ili ko pere? Pa poslednje 3 nedelje perem, jer da mi mašina pokvare. Pa moraš, htela, ne htela. E onda ne znam da li si isprobala novi Peri Max Power, ali ako nisi, evo ti sada poperi. Sada ću da operam kad si već u tome. A mi imamo lepu nagradnu igru za sve vas ponovo. Evo, Peri Max Power vas nagrađuje zajedno sa nama. Danas ćemo imati čak 2 paketa koja ćemo dodeliti, dakle 2 dobitnika, ali da čujemo prvo vaše iskustva sa Peri Max Power. Pa evo, ja ću najpre, prva ću da krenem. Ja ću da kažem to da ima već tome sigurno 2 godine kako je moja snajka po mlađem sinu, znači moja snajka od sina, imala je alergiju neku opasnu na rukama. I nije bilo ustanovljeno od čega je to. I ja sam se uključila jedno vreme, tako ne mogu dete da gledam, kad god odem ja se odmah uhvatim sudova da perem. Jer se žalila tu, da se tu pojačava kad pere sudove. Tako da sam ja krenula da perem sudove i onda posle nekoliko puta, ne znam baš tačno sada da kažem, odjednom je ona meni prišla i kaže, ma nemojte više da se mučite, zašto perete sudove? Pa ja ću da operem sudove. Pa rekao, ne sine, pa imaš tu alergiju. Nisam ni primetila da je njoj prošla alergija. Ne, a vidim Feri stoji tu, Feri. Kaže, ja sad samo Ferijem perem i ja nemam. Od kako perem Ferijem, nemam alergiju. Ja sam se iznenadila, majke mi. Evo, to nije ništa planirano, evo. Odmah sam se setila. I ona, nestala je alergija, ja sam presrećna. Ali ja sam presrećna što postoje takav odnos svekrva snajka. Bravo. Ali ja i dalje perem sudove. I dalje, Znaka čast. Žao mi je da mi se ne bi nešto otkuznam, ali kaže, ne brinite, Feri je tu. I tako se snajke čuvaju. Da. Bravo. To je živa istina. Jel ima još neko ko bi želeo da podeli iskustvo? Ja najviše volim od limuna Feri. Ovaj koji drži baš. Da, najviše mi odgovara, najbolje. Posle pranja dobijem odličan sjaj i ne moram da poliram sudove. Slažem se. Još neko dalje želim? Evo, ja ću biti kratka, znači sa 2-3 kapi Ferija operem gomilu sudova, sudovi su besprekorno čisti, znači ja sam prezadovoljna, štiti i neguje ruke, znači Ferije. Ne znam, jeste li probali Feri Max Power, novi? Nisam novi, stvarno. Dobro, novi je mali, imate ti sada priliku. I još neko? Evo moje iskustvo, bili smo u prirodi, pravili smo roštilj, trebalo je oprati sudove, naravno, hladnom vodom. Naravno, Feri je bio odličan prijatelj, oprao je brzo, lako, hladnom vodom. I to istina. To je tako. Dobro ste rekli. E, sada na tebi je najkraći zadatak da izaberem 2 dobitnika. Ili ima još neko ko hoće? Nema, dobro. Imaš 2 paketa, da. Sad ću da iznesem oba. Jedan paket za gospođu koja je ispričala priču sa alergijama. I sa snajkom svojom. Sada kažemo i drugi. Ajde, može. Drugi može za gospođu iz prirode. Iz prirode. Tako da probat ćemo i mi, pošto s malom decom smo uvek negde u prirodi. Tako, ponesi, molim te, jedan paket da mi pomogneš, ne mogu sve odjednom. Evo za snajku i za vas, pa koja će pre... A znate šta, pošto i vi niste još probali, evo i vama da probate. Aj, ko je još pričao? Svaka da dobije utešnu nagradu, po jedan. Hvala puno. Anita Alterov na Instagram profilu. Sa nama divna publika i da se spremamo za leto. Nataša, zaboravit ćemo nešto. Da? Nešto sam donela. Za tvoju ekipu. Za ekipu, ekipu. Ima nešto i za vas. Za tvoju vrednu ekipu. Izvoli. Jel ovo isto zdravo? Zdravo. Sa speltenim brašnom, to su zdravi mafini sa voćem i sa drugom čokoladom. Wow, ekipo, perite sudove ako hoćete.
hoćete da dobijete ove zdrave mafine. Hvala za tebe. Pa ti nisi normalna. Da ti se zahvalim što ste me pozvali. Pa ti si preterala malo. Nisam, to je... A to mali znak pažnje. Ja mogu da te šaljem kuću praznih ruku. Ovo sve što mi ostalo, sve su mi to pozvali. Hvala. Hvala. Probam, pa da čujemo. Ovo što ono zbili mu.